Na hiljade učesnika i posetilaca okupilo se u Niškom parku Čair na manifestaciji Dan porodice. Ovde su svi uživali, takmičili se, nešto i naučili, pokazali svoju kreativnost. Koliko prijaju aktivnosti u kojima učestvuje cela porodica, objašnjavaju najmlađi. Mnogo je lepo. I šta radite? Pa crtamo, ne znam šta već radimo. Igrate se? Jel bi voleo da ima češće ovako? Pa da. Volela bi da gledam, ali u ovom sad delu ja ne glumim, ali svejedno došla sam da gledam, a sviđa mi se ovde kako su namestili. Volela bi da bude češće ovako i da se okupljate svi? Da. Pa volela bi da deca koja nemaju, koja su siromašna, a deca koja su bogata imaju puno igračaka, da ovde napravimo sajam i da dajemo siromašnoj deci igračke. Nevladine organizacije koje se bave porodicom predstavile su svoje aktivnosti na štandovima postavljenim duž parka Čair. Organizatori kažu da je cilj zbližavanje svih generacija. Hajmo da spojimo porodicu. Svi stalno jurimo za novcem, za poslom, od jednog posla na drugi, pa hajmo da okupimo porodicu, se svi družimo, dakle i mame i tate, bake, deke, strinjaga i tako dalje, da uživamo u jednom lepom danu zajedno sa svim udruženjima u Nišu koja imaju neka dešavanja i koja imaju neke aktivnosti za porodicu. Između ostalih, na manifestaciji Dan porodice predstavili su se i Centar za podršku porodici Putokaz kao i mobilni edukativni tim Super autobus, koji su kroz mnogobrojne aktivnosti i izradu ramova za fotografije kao i porodičnog stabla promovisali i rad SOS Dečijih sela.